ko sa mali, mali lako pali, ma nema da fali kad ali na... Ekipa opasnoga tipa. Kažu oni meni, joj, da ćemo da se snađemo sad. Jer ako sada ćete da se snađete... Ma mi već ogovaramo. Ljudi, slobodna tema. Jel znate ono kad dođe učiteljica i kaže pismeni zadatak, slobodna tema, to svi vole jer unapred nauče šta će da pišu na pismenom zadatku normalno i rade slobodnu temu. E sad mi pričamo o najgledanijem realitiju. Ja sam slobodno kažem na Balkanu, Zadruzi, Matora sa nama. Pa si dobro. Dobro jutro, pozdrav svima koji nas gledaju. Pa dobro, malo nenaspavano, ali dobro je. Kako je na slobodi? Na slobodi je super. Ja se do duše slabo snalazim. Nekako... Već da krenemo od Matore, pa ćemo da pričamo o svemu. Svi smo pratili finale, cela Srbija je bukvalno gledala. Da, eto, sinoć sam se upoznala i sa Nitinom mamom, i tetkom, i zetom. Kako si... gledaoci su mogli da je upoznaju različitim izdanjima i da ispravi negde svoje greške i sve. Ali kao novinari... Može ovako. Može, dobro je. Da. Koliko dajem sebe tu. Onako lepo sam komentarisala za stolom. Pored toga mi se desilo, eto, nekako se nisam dala svuda 100%. Štedela sam sebe. Znači, kada prekomerno daješ sebe, ništa ne ostaje za samo sebe. Ništa ne sve. Tako da sam ove sezone nekako gledala da izbjegnem to. Nisam se ni 100% davala tim prijateljstvima i dokazala sam da ta moja pristrasnost i ta srčanost uglavnom je loša. Što za mene, što za tu drugu osobu. Pokazala je, znaš koliko je Jovana teško tamo da se suzdržiš, a vučete, a pritom si u vezi filmu. Baš prokomentarisala kad već pričamo o Ani, da je Ana, recimo, nastavila dalje kada je ušla u realitiju sa svojom filozofijom, da je vodila svoju ličnu borbu tamo, a ne da je poslala sliku jedne napaćene žene u smislu... Tako. Pa ne, pa dobro, pa jeste. Znači, totalno se žena pogubila, znaš kako kažu, ko krava u 16 hektara. Ne znaš gde ćeš da biješ, vamo, tamo. Motive, ona sad da izađe na ulicu. Matora je brat, Matora je kolektivni igrač. Matora ne gleda samo sopstveni interes. Nije egoista, nego je neko ko voli da svima bude lepo. I to je negde... Da, ali gledaj ona od kada se pojavila u svom prvom realitiju, ona je ostala ista. Prva noć, sad.